Mensur smatra da je veza sa Minom Vrbaški bila mnogo gora od njegove trenutne veze. U toku je intervju kod voditelja Darka Tanasijević. Naredni gost bio je Mensur Ajdaprašić, koji je ispričao sve o pismu koje je dobio od svoje majke. Kada si pročitao pismo, šta se to probudilo u tebi? Upitao je Darko. Drago mi je bilo da sam to video. Najdži moment je kada sam video sine moj. Ona zna kako treba sa mnom, na lep način mi je rekla. Trebalo mi je to, nisam video ni nju ni brata. Sve i sav šta sam im priredio ovde, nervirali su se. Posebno mi je privuklo pažnju to što mi je rekla da se ne nerviram i da se ne svađam. Drago mi je da su čestitalu Stefanu Uskrs, rekao je Mensur. Oni su ti poručili u pismu da treba da se skloniš iz odnosa sa Milicom. Šta ćeš da radiš, dodao je Darko. Biću veseo, biću srećan i biću ono što jesam. Previše sam se zamračio u odnosu, zatvorio sam sebe, nemam sebe. Malo sam se povukao, svaka veza je ovde užas i osuđena je na propast. Trudit ću se da im ne priređujem svađe i rasprave. I ja znam da mnoge stavri nisu normalne, ali mislim da je došlo konačno vreme kada ću uticati na neke stavri. Ja sam Milici rekao, neće se niko igrati sa mnom, ako postoji to što oni vide. Tek sada, nakon ovoga. Ali ispašću fair prema Milici. Ja ću ostati u odnosu, ne njima iz inata, razumeće oni mene kada sam rekao da ću dati još jednu priliku našem odnosu. Neću dozvoliti ljudima da se mešaju u našu raspravu. Posvetit ću se ja samom sebi. Po izlasku, ako izađemo, ako je ludilo, kao što ovde govore ljudi, onda ćemo rešiti. Ko zna šta Mima misli u pozadini o meni. Prošle sezone sam bio mnogo gore, bio sam i više povređen, i bilo mi je gore sa Mimom nego sa Milicom. Opet sam dozvolio sebi da radim stvari na kojima smo mi radili napolju. Konstantno smo ovde i moraš da opsuješ. Mi smo izloženi pritisku javnosti. Ovde nikom nije lako, izloženi smo komentarima, teorijalama. Realni životi se žive napolju i ljudi imaju pravo da pitaju. Skrenuta mi je pažnja na laži, ja jedino ne volim da me neko laže. Ako ja nekog zavolim, meni će sve da smeta. Ja sam joj rekao da sam joj pružio sve što mogu. Imam osjećaj za nju, našao sam razumevanja za nju. Ja sam dozvolio, verovao i voleo i zaljubio se u nekog ko nije bio iskren prema meni. To ne govori o meni, govori o toj osobi, o njoj ja bih voleo da nisam takav, ali to sam ja, ja bih voleo da se igram sa svima, ali ne mogu. Takav sam stvoren, na tim stvarima ću da radim vremenom. Smatram da ne Miličina majka ne treba da me tuži jer kod mene bude sve kako treba, na kraju, ja ću ispoštovati sve što sam rekao. Rekao je Mensur, da ne bi slomio Milici srce, ja nisam pričao sa Minom, nisam bio ni sa kim. Mi nikada ne odustanemo, dok svi ne poginemo. Mislim da treba da se opuste. Ja nemam ništa protiv Milice i njene majke. Ja nemam nameru da uništavam Milicu, ja razumem da je napolju druga priča, sve će da se reši. Ne treba ići u neke stavri biti drugariče, samo neka se spuste tenzije, to su normalne stvari. Mislim da bi trebao neko slikama da se zabave, nego sa mnom, ako je to istina. Ja sam dao priliku našoj emociji. Rešit će se sve, polako, bez tenzije. Vidi, iskreno, žao mi je što sam nastupio grublje prema Mini, nakon svega što smo imali. Nisam hteo da ulazim baš u žestoke svađe sa njom. Ja nisam posmatrao Minimu reakciju, mislim da Minina namera nije bila samo da mi prenese. Mislim da je njena namera bila da se približi meni, da ima bilo koji odnos sa mnom. Video sam da neki način, da se ne grlimo na slikanju, da se ne dodirujemo. Što se tiče njene namere, vidim da ne želi da se svađa. Kakva je ona sa njenim osjećanjima, to morate da pitate nju, završio je Mensur.